Air Max i kapa trenerke I oko vrata meni vise zlatne lačuge. Ja vozim samo Porsche, Mercedes i BMW I furam samo ribe, žešće bučene. Na stolu stoji viski 12 godina star. Ja mrzim pedere i nikad neću dati čvar. U teretani samo od jutra, to je normalna stvar. Kad puste Veru Matovića pravim dar. Ma rebate gotivno je kada si kopačino al. I kad od oružja imaš ceo arsenal. I ne daju mi u toku donesem na bal. Ma plači pičko jedna, sad će čuješ rafal. To je splet čudnih okolnosti, naravno, pošto ja sam upoznao sa ovom dvojicom, Moskva i Mike, tamo negde, kad je to bilo, tu negde 2000, malo ranije, da, ranije smo se upoznali, pošto sam ja sad, moj drugar, u stvari naš zajednički drugar, a Mikriv kum, sada, Krofna, je bio sa mnom u srednjoj školi i onda smo mi, preko njega sam ja upoznao ovu dvojicu. I onda smo se kao tu nešto našli i, naravno, gotivimo rep. Krenuli smo nešto kao da repujemo, nismo znali uopšte kako da nazovemo, mislim nismo ni razmišljali, iskreno ti kažem. I onda je Moskva ispričao kako je bio, u Crnoj Gori je bio negde u vojsci. I sad kako je čekao neko mu nešto donese i ostao s nekim Crnogorcem da bleji za šankom i mu je rekao kako Moskva voleo da bio, pričao 300 na sat i njegovo, kako se to kaže, train of thought, kako razmišlja je totalno istripovano, znaš, kogod je ovako, nije navikao na tako neke likove koji su tako nekako, kako kažem, apstraktni. Zbuni čovjek uglavnom kad krene da priča, znaš, totalno ima, i Crnogorac ga je gledao i rekao mu je, ajde, prti BG. Što znači pali, kao, znaš, uprti stazu, znaš, kao, prti BG. I njemu je to zvučilo dobro, u stvari dobro zvuči kao, znaš, kad se tako kaže, jer to je kao, pali BG, kao, znaš, I njemu je zvučalo dobro, znaš, reprijski, mislim, nismo mnogo razmišljali o tome, iskreno ti kažem, znaš, nije sad nešto da je sad to kao, znaš, imaš ljude kad kažu, to je izvedeno iz koordinatnog korena od ovoga i to znači ja, znaš. Ovo je totalno bilo ime koji nekako, ne znam, to nam je ostalo tako, znaš. Sad ću ti kažem, ja sam, s obzirom sam sad već mator, to je 90. rane, 90. 89. tako nešto. Znaš, načuješ neke stvari, znaš, ja prvo što sam čuo, bila ekipa neka kod nas u Kotežu, pošto ja sam s leve obale Dunava, South Central Kotež 43, stvari u tome što sam ja, čuo sam ekipa, je stajala pored jedne, u kraju, ima šipka, znaš gde bacaju tepihe preko pa lupaju. Sad to je bila ekipa i oni se zvali Šipka Rap. To je bila prva kao rap grupa koju sam ja, znaš, čuo da nešto. I znam da je bio grafik na kraju, bilo je Šipka Boy Rap. I to su te Šipka Boysi, jebi ga. Tu sam prvi put ja vidio, to je otprilike način, tripovanje i onda sam krenuo da čujem, znaš, naravno tu se pojavilo brdo repa nekog na televiziji, tamo vamo 90-ih je već krenuo MTV, znaš, da bude pa ta varijanta, sveći se idemo u školu popodne, a prepodne na trećem kanalu do 12 bude MTV. Doduše tad, znaš, tad je bio, nije bio rap, ko, znaš, sad, mislim, nije bio taj rap koji sam ja posle slušao, nego je bio ono što sam ja tad mislio da je rap, MC Hammer, brate, Marky Mark, brate, Snow, tako da to su teke prve stvari koje sam vidio, ali kada će ti da kopaš dalje, znaš, već ti sad tu, odeš kod drugara, ovaj ti pusti kasetu, ovaj ti pusti drugu kasetu. Naravno, tu su krenuli ovi demo snimci, tada tek koji su isto krenuli Sunshine, ne znam to su imali nekim kasetama, brate, to je tako zvučalo, znači imaš šum neki koji šušti i u pozadini jedva čuješ muziku, nešto, ne jedva se razume, to su neki demo snimci,
Ali to vreme je bilo tad, znaš, kopao si, stalno si kopao, nešto tražio si, znaš, nije bilo baš na dohvat ruke. Ali to je tad krenulo, Snoop Dogga kad sam čuo prvi put, njegov album, onaj Doggy Style, vrate, to je to bilo, znaš, Svaki put kada trpam nešto lepo, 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 lepo. Dođi čujte da vas se tebi Kenja, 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 everybody go. Pre toga uglavnom su bili ti analogni studio, znaš, digitalna tehnologija nije tako ušla, mislim, tek je krenula da ulazi tad se pojavio SB Live, znaš, ti si mogao već na kompu da radiš nešto, znaš, mi smo tad ja sam prodao sam auto, kupio sam komp, neki koji je tad bio baš zverina, i to je koštao Boga oca nešto i kupio sam SB Live, kako se Sound Blaster Live, to je tad bila karta, mislim, bilo je bolje karti, ali za mene ja nisam znao za bolje. Uzeo sam neki mic, i normalne zvučike, znaš, kad imaš kući liniju, znaš, imao sam neku AIVA, liniju, mini liniju, i zvučike, i to je to, sklopiš, brate, i kao ajde, i to sam prvi put provalio, tad sam, prvi program koji sam radio bio je Fast Tracker, to je bilo baš davno, 90, baš davno, i Fast Tracker, pa je bio neki Hammer, pa je bio onaj Rebirth, i tu sam ja sve nešto čačko, znaš, ali nisam imao strpljenja, jer, znaš, ti kreneš da radiš nešto, očekujući ćeš odmah da uradiš nešto dobro, a nema, znaš, nemaš tu osjećaj, nisi, znaš, i to meni sve nije valjalo, i onda je bio taj odnos, znaš, frka, hoću da radim, a ne znam, znaš, i onda gubiš vreme učeći, a ne radiš ništa, i onda to malo, znaš, a taj period si teenage, jebi ga, znaš, gledaš samo da ćeš neku guzicu da uvatiš, da ćeš gde ćeš da izađeš, znaš, i onda smo kao krenuli, tad kad sam kupio komp i to, onda sam stavio Acid, upisao sam bio faks neki, pa sam to batalio, i on sam bleo po ceo dan kući i znaš, mislim, bio je net, ali nije bio kao sad, znaš, bio je dial-up net, razumeš, nisi mogu da odeš sad tutorial ili nešto, znaš, ja sam sedeo, vrati, mislio sam da sam najglupiji čovek na svetu, znači, znaš koliko mi je trebalo da naučim neke stvari. Ajmo, cigi! Partizani brzo palite u šumu, Tarantino pozajmi mi samo malo umu. Na ver sam ti dao, kurvu 4 djela, kao da si Kristina Aguilera. Pa da se zabavimo sami sebe, znaš, znaš, nije krenulo to ko sad su kreću ljudi, mislim, ne svi, ali gledamo namenski krenuo, znaš, kao, hoću da budem rap zvezda, hoću da zarađujem, tad nije bilo ni prvo što nije bilo repa mnogo na TV-u, bilo je par emisija, ali niko, znaš, nije to bilo na nivou da neko zaradi od toga, znaš. Ta prva generacija što je bila, Guru, Saša, oni su uzimali kintu od toga, znaš. Ali mi nismo imali te ambicije, zato što smo, mi smo repovali, znaš, nađemo se ja, Ice Timbe, Mikri, ne znam, Moskri, i tu, ne znam da si provalio, naš stil repovanja nije klasičan rep, storytelling, znaš, ne postoji teme, ne postoji, znaš, to je, znaš, ne razmišljamo mnogo, nismo razmišljali mnogo, kao, sad ćemo sednemo da napravimo pesmu, nego to samo krene. I onda krenemo da iz svakog izlaze rime i to samo se uhvati, znaš, kao slika, razumiješ, znači, jer, znaš šta, to su ja pravili, to su meni rekli, ne znam gde sam bio, u Sarajevu ili ne znam gde, lik mi je rekao, ja kad slušam vaše pesme, osjećam se ko da blejim sa vama. I to jeste poenta, znaš, ti kad blejiš sa ekipom, tu uvek, na primjer, 5-6 ljudi stoji tu, nije samo jedna tema, vi pričate i konstantno, znaš, kad je opuštena atmosfera, bacate neke, znaš, zajebavate se, znaš, ne mislim samo o repovanju, nego bilo koja ekipa kad bleji. Samo što mi gledamo, znaš, zabavljamo jedni drugi, bacamo fore, bacamo rime, kapiraš, znači, taj neki, kao, esenciju zabave hoćemo do nekako, ne znam kako ti, ne mogu uopšte da definišem. Ali, znaš, mi kad sedemo da snimamo, znaš, na kraju pišemo, nema kao koja je tema, nego daj, znaš, kao, ja pustim beat, Mikri samo uzima papir i olovku i krećemo, me ne pita šta ćeš ti da repuješ, šta ćeš, znaš, mi tu krećemo i znaš, to ide, mislim, desi se nekad imamo nekad nešto kao neki referen ili nešto, mislim, nema pravila, ali nismo imali nikad nikakvu nameru da nešto sad mi tu, nego jednostavno, a pazi, realno mi smo prvih par godina radili, niko ništa, nisu nas ni puštali, nije bilo SKC radija, ne bi nas niko ni čuo. Znaš, nas nema na TV-u, nema nas na radiju, niko neće nas, znaš, mislim, nismo mi, ja tu ne gajim neke ambicije, znaš, da ćemo mi da budemo mainstream, ja znam dobro šta mi pričamo i ko je, znaš, ali to je to, znaš, pričaš šta vidiš, znaš, mi smo bili u predgrađu, odrasli 90-ih, gde si svašta mogu da vidiš i pričali smo o tome, razumiješ, to je bilo znaš,
gledaš, završiš buksnu, gledaš da izblejiš jer nemaš kintu za grad, tu si, znaš, piješ pivo i blejiš sa ekipom koja, znaš, ono, sa onim, što kažu, sa vajnozima i ovim alkosima ispred prodavnica. I gledaš, brate, se uliš na žurku, na gajbu, razumeš, ovome otišli matorci negde, znaš, daj nađemo neko pivo, daj ovo, daj ono, znaš, znači, jednostavno, to je to što smo pričali, znaš. Nije nešto tu angažovano, mi, znaš, nema mi ideju da promenimo svet, ni da kažemo ljudima kako treba, znaš. Super ti stoji taj. Znaš, kao kaže dve reči, kao... Nemoj više da me zoveš jer me nerviraš. Ovo sam te molio da mi bulju daš. Nestalo je svake kad sam paprikaš. Nestalo je hedova, zato pušim kraše. Polaj nova kočija, kužuška i baklava, pomoda i pozica, to je moja rodica. Pa sad samo se trudim da ne zaboravim, znaš, pre sam mogao, dešavalo mi se da snimamo ono po 2 lajna. Znači pustim pesmu i onda snimim dve strofe, pa onda, ne, 2 lajna ono snimim, pa onda zaustavim, pa onda razmislim, pa onda, znaš, nastavim, tako se onda lepio sam se, znaš, nisam pisao ništa. A onda sad vremenom vidim moraš da zapišeš, znaš, ne pamtim više tako dobro. Ali brže ide, iskreno ti kažem, znaš, brže ide, lakše ide, ono... Znaš, nekako brzo uvatiš, na primjer, kad sedneš, dođeš kod nekoga, na primjer, kad treba da repuješ, čuješ kakav je bit, vidiš da li on nešto repovo i tebi padnu dve neke ključne fore u glavi i ti oko toga napraviš, kapiraš, znači imaš neki punch koji na kraju, da. Pa da, samo dovedeš, napraviš predigru za tu foru, razumiješ, znači ono sa nekim svojim, ono, znaš, pa nešto lakše, brže, znaš, malo drugačije razmišljaš, znaš, ono. Znaš, meni se desi da ono, meni gotivnu kolima kad se vozim da, na primjer, lupam nešto, znaš, ono, da repujem ono, zato što kad sam sam pogotovo ide neki bit. I onda uglavnom mi se oslobodio stresa, onda, znaš, ono, vidim nekog u kolima i onda nešto pored sebe koji mi nešto, ili me iseče ili nešto i onda krenem nešto da disujem njega u glavi, razumiješ, onda stvari. Ja repujem i onda, znaš, da ne bi urlo i psovao i da ne bi ovo i onda ga izbacim, znaš, ono, isprozivam ga, mislim da sam ga isprozivao i meni bude lakše, ne nerviram se i onda, znaš, to je ono. Nemam CV Audi, a i u džipu i u pići mi kreće da nogi. Westside, Nikolova Nikol, Vem se ko Eddie Murphy bio konik dog, Pa nisam ja neki freestyler, znaš, ne mnogo, ali brzo mogu da namestim, da napišem, razumiješ, da sklopim ono kao tekst za ono. Mislim, svima nam sad to ide brzo, ne znam, ono, jednostavno to više nije, ne dovodi se u pitanje, znaš, ne znam, baš ono smo se izveštili, znaš, nekako. Ja gledam ljude koji su kao pripremaju pesmu, to se snima. Sjećam na radiju sa kad mi dođe da snimamo 5 pesama dnevno, razumiješ, znači ono. Znaš, mi uradimo album za 2 nedelje, razumiješ, onda sve, od početka do kraja, znači nema ništa do kraju svega, no 20 pesama, ne piraš. Jel vredilo što ste nas čekali, ja? Oni smo znali kako ih zovemo, bre. Mi smo stvarno nismo znali kako zovemo pesmu. Znaš, ono, kako su nastale, tako sam ja sevao, znaš, ono, 1., 2., 3., 4., 5., 6. i onda kao, ja kažem Oskriju, kao, pošto, kad smo napravili prvi taj omot, pisalo 1., 2., 3., znaš, kao, pa treba kao da zamenimo sa imenima. I Moskri, kao, brate, što zamenimo, to, brate, nema ništa tu da menjamo, kao, znaš. I to tako ostalo, tako da, nema tu neka specifična priča. Simon says, get the fuck out! Got drugs, please tell me about. What used to be a very fine time. I'm working only on the motherfucking hard drug. Rest in peace to Davor Bobić Moskri. The one and only, the original player. Pa, znaš šta, pazi, kad si do Moskve, znaš sad, znaš kako, ono, obično ljudi kažu o pokojniku sve najbolje, ali, on je bio stvarno, ono, vanzemaljac, znaš, vanzemljanac, on je bio totalni, ono, neverovatan čovjek, znaš, ja nikad nisam upoznao nikoga ko je kao, znaš, on je, mnogo je pametan, bio je mnogo inteligentan i nije imao, kako ti kažem, neke moralne barijere da priča s tobom o svemu, znaš. Znači sve što pomisli i sve stvari on je bio ono, nije glumio frajera, nije glumio mangupa, nije glumio neko ko je jak, ko je nešto, znaš. Ali je bio vrlo oštar, ono, mentalno, znaš, ono, baš je bio... Ali, znaš šta je zajebano? Zajebano što kad imaš nekog takvog pored sebe ko
ko te vuče, znaš, ono, kako ti objasnim, on prvi krene nešto da priča i ti, znaš, inspirišete, znaš. Jer, znaš, krene, znaš, totalno te, ono, znaš, kao, lepo ti da si s njim, da, znaš, ono, znaš, imaš ljudi koji jednostavno su ti, ono, znaš, ne znam koji izraz da koristim to, ono, znaš, ono, kao neko ko da ga znaš ceo život, ono, i pre što si ga upoznao, ono. Pa da, to smo, znaš, ono, i onda, ono, s njim smo mnogo lakše, on je stariji od nas. On je 77, ja i Mikri smo 81. I stvari o tome što, znaš, on je bio onako kao i stariji od nas, bio je luđi, bio je ekstremno inteligentan i bio je onako bukvalno muzički, znao je sve, znači, ono. Znači, ja ne znam, stvarno, ono, mnogo je pesama znao, znaš, ali znaš sve kod njega tripa. On nikad nije, ono, seo za komp da nešto uradi, znači, njemu kaže nešto da pusti, on prilazi, brati, kao da prilazi ono nuklearnoj bombi, znaš. Totalno imao, ono, odbojeno stav prema. Ali ne, pazi, to kad se desilo, jebi ga, taj period je bio vrlo nezgodan, znaš, za nas. Mi smo, ono, taman krenuli. Znaš šta mi je žao, što oni doživaju sad ovo što se sad nama dešava. Naprimjer, mi smo zadnjih 4 godine, da kažeš, eto, ono, imamo, ono, bukvalno, desi da, ono, imamo svaki mesec nastup, razumiješ, ono, čak i više nastupa, razumiješ. Bili smo, ono, u celoj bivšoj Jugoslaviji, skoro u svim gradovima, skoro na svim festivalima, ono, većim. Znaš, nastupali smo pred 10.000 ljudi, znaš. A on to nije doživeo, razumeš, on je ono, mi smo išli na svirke za pivo, razumeš, za ono, kapiraš, odemo, na primjer, otkud u Kragujevac ili ne znam gde, odemo da ono, samo da odemo, znaš, ono, samo da repujemo, nek se repuje, sad, znaš. Znači, samo da bini repujemo, znaš, ono, dok repuje nam, super nam je, znaš. I nije on to toliko dobro doživeo, znaš, ono, bilo je par dobrih tih žurki koji su ono bili, tih nekih nastupa koji su bile kao posjećene i bilo ono kao ljudi. Ali, znaš što, jedanput, mislim, taj ceo period, mi smo se mnogo zajebavali, razumiješ, nisu spavali noćima. Znaš, tamo su krenuli ljudi, znaš, ti kreneš u grad i kao, odeš, na primjer, da kažeš, Knez Mihajlove, sedeš tamo, popiješ pivo, prolaze ljudi, kao sreću te, kao, desi, kao, evo ga Elfret, evo ga Mikri, evo ga Moskvi, desi, bra, taj s nama, mi, kao sa njima, Novi Beograd, Gajba, tamo naletiš nekog lika, kao, idemo kod mene u Zemun, razumiješ? I onda smo bili u tom fazonu, ono, znaš, kao, koristiš tu neku svoju, ono, ajde kažeš, tu tada popularnost kod te neke underground ekipe i ono, mlađi si bio, nisi imao neke obaveze i onda smo blejali, znaš, baš smo bili ono, svaki dan smo bili neka žurka, ono, negde smo bili, znaš. I tad, ja sećam to kad se desilo, meni je bio rođendan 2 dana pre toga, dan pre toga, i ono, treba da dođe do mene, bila je cela ekipa kod mene na Gajvi, i on treba da dođe i zove me kao, brate, izvini, i znaš kako, idem kod neke kurave večeras, ono, znaš kako će da bude, znaš šta ću da joj radim, ono, znaš. Ja kao ništa, aj čujemo se, znaš. Međutim, ono, ja nisam još ni sutradan mamurluk lepo, ono, saoladao i sedimo ja i si kao, aj šta ćemo kao, ja i si jedan rastaman ortak, sedimo i kao, aj šta ćemo, aj da probimo ovaj mamurluk, ovo, ajmo po rakiju, to je bilo 11-12 ujutro, znaš, ono. I kao, ajde cepimo rakica, druga, ajde pivo, buksna. I sad taman me uvatio taj baz, znaš, ono, taman sam se, ono, znaš, malo probio i ono, već sam, ono, urađen, što kažu, i zvoni mi telefon i on njegov kjeva, ja kao, ono, znaš, kao, javljam si kao, Vorda, my man, pošto, znaš, on, Davor se zove, kao, Vorda, my man, znaš, ja krećem ono da lupam i njegov kjeva, kao, evo, pred samo ti kažem, kao, da tvoj drugar, kao, preminuo, kao, i ono, znaš, prvo, znaš, nisam bio u šoku, ništa, nego, znaš, kao, ono, mislim da se neko zajeba, pošto i on ima razne fore, znaš, ono, imao je, ono, baš imao ludačke fore, da to zove, ti ispriča neku priču i onda posle, i kao, znaš, u jednom momentu sam morao da zovem ponovo, znaš, morao sam ponovo da zovem, brate, da kako se zove, da vidim da li stvarno to, znaš, bilo, i onda u jednom trenutku samo, ono, hladan tuš, znaš, samo jedan put, baš neki odvratan osjećaj. I sećam se da nisam plakao, znaš, to je čudno, znaš. Znaš, totalno sam bio u vakumu nekom, znaš, u jednom trenutku, sve se promeni, zvuk, slika, osjećaj, nekako, totalno uđeš neki drugi mod. Sećam se, tek kad sam došao na Gajbu kod njega, on je još bio tu u kući. I onda smo došli u stan i da je milicija otvorila, policija. I to znam da me tek tak puklo, jebate, ono. Znam se išao dole i sreo sam neku ekipu i tu sam, ono. I nije mi bilo dobro dugo, znaš. Baš dugo nisam mogao ništa da, ono, baš sam bio onako kao, baš kao pretučen, znaš, nekako, baš sam bio, teško mi je, ono, sve, baš mi je bilo loše, znaš, i onda kao, taj prvi bol kad prođe, ono, u trenutku si, brate, ovo ti stvarno nedostaje, si navikao na čoveka, znaš, navikao si da tu,
Znaš, kao dođem i onda uđem u svoj, pošto imam neki malo veći orman, otvorim orman i kao stoji njegov duks, dres neki koji je ostavio tu, njegov neki peškir i kao kad uđeš, to je isto trip jebote, znaš, otvoriš i kao osjeti miris njegov, znaš, ono, od tih stvari. Mnogo zajebano čoveče, znaš, i onda, posle smo radili taj tačno prepodne, ja i Mikri smo dugo, bukvalno nismo ni pričali o repu, razumiješ, znači, znaš, samo stalo je sve ono, i ono, ideš dan za danom samo da vidiš kako će da prođe, i onda smo u jednom trenutku, da, bili smo dole na SKC-u, i tu su krenuli, tu smo snimali neke pesme sa Bad Copyjem, i tu smo probili u stvari najviše. Jer ono, znaš, oni su tu blejali, tu je stajao, ono, u tom studiju smo sedeli, nije bio net, nije bio televizor, nije bilo ništa, bio je samo komp koji ima na sebi, ono, program za ono, acid je bio taj četvorka, semplovi, i to je to, nemaš ništa drugo, razumiješ, imaš, ono, svoje pesme. I onda smo tu krenuli, bukvalno nismo ništa pisali, to se snimalo nenormalno. I onda smo kao u jednom momentu, kao da radimo da uradimo to tačno prepodne, i ja, znaš kako, neverovatno, znači ja, samo kad sam krenuo da radim, odjedanput je to tako krenulo, znači da izlazi iz nas, ono. I ono, taj tačno prepodne u stvari bila prekretnica, znači tu smo, taj album smo ono baš uradili brzo, i snimali smo ga na par mesta, znači odblejimo na gajbi kod ovog jednog ortaka, i kao Žurka je tu i kao ima studio tu, i sad kao mi sa Žurki direktno sednemo, ono, i iscrpamo, razumeš, dve pesme, razumeš, ono, i kao pokupimo odatle te dve pesme, onda kod drugog ortaka tamo snimamo, dođemo u studio, pošto nisam bio ovde, i kao onda znaš kako smo nekako, baš ono trip, i išlo onako lako i dobro, i taj smo radili tačno prepodne, onda sam ja bio u nekom periodu, radio sam, ono, aktivirao sam se malo sam se kao sredio, u životu, i jebi ga, znaš, moraš malo da pogledaš, znaš, neke stvari, činjenice su tu, naš organizam ti daje ono do znanja, umrećeš čovječe, znaš, ono, a neću da umrem, razumeš, ono, hoću da živim, hoću da radim. I onda sam se malo ozbiljio i onda odjedanput smo se pripremili za malo sam ja sazreo, što kažu, ajde da kažem, što se tiče ono kao produkcije. I onda smo uradili bez šećera. I imamo još neke stvari, ali to ćemo polako da doziramo, tako da ono, ne znam, jednostavno, znaš, nisam mislio da prestanem da repujem, ali nisam znao šta ću. Međutim, dosta nedostaje, znači ono, ali osjetimo nekako, uvijek pomislim šta bi on tu još uradio, znaš, uvijek pomislim to je, znači. Posprto sam najni ušvrknut ću još jedno, vaših stika padnu, blizit će na rednu. U disku sinoć sam se njiho, ližeš mi pulju, od produska tiho. Skutom psiho zver kada tehno ode, nisam dijabetičar. Vode, mozak mi vozi, marihuana, pozdrav za kojota i makimana. Nisam u formi, bananen prima, za moju rimu iz bogacima. Just a fagaj, so fucking high, imam neki trči, daj brate daj. Just a fagaj, so fucking high, jer imaš rizmu, daj brate daj. Možemo, brate, da očekujemo... Ne, znaš šta, možemo očekujemo da ja smršam, da se prolepšam, da se podmodim, da se uradim, Ne, pa znaš šta, pazi, trebalo bi, znaš šta, nezgodno je sad, brate, amatorili smo, brate, nekako mi čudno, znaš, ono... Dobro mi je kad repujem, ali znaš, ono, kao odemo u vrtić po Ćero i vidim lika koji mi brate, ajmo kao u vrtiću. Znaš, to očekuju ljudi, znaš, da ti si 24/7, naljuti se ljudi na tebe kad nećeš, znaš, kad nećeš njima da se drogiraš, brate, znači, naljuti se, brate, znaš, kao, brate, odeš negdje u neko mesto, u, ne znam, Bosna, vamo, znaš, brate, ceo život čekam da te vidim, i sad ti nećeš, neću, čovječe, bre, umreću, čovječe, znaš kako imam godina, treba, brate... True that, istina, bre. Stani, bre. Tako da zajebano je, znaš, ali radit ćemo rap, nema šta, brate, znači, to je to. Eventualno, može se desiti da ja smršam, Mikri u treningu, brate, trenira svaki dan, igra basket svaki dan, zakucava s dve ruke, igra s klincima basket, brate, koji su, u pune kondicije, a ja, u stepenici se popnem i to je to, pa vidio si, parkiram ispred, brate, imam 10 stepenika tu, 10 stepenika, čukupno imam dnevno napravim 50 koraka, sigurno. Ali, znaš, odražava se to, jedem ko zmaj,
Valjda ću se dotiran se sredim, znaš. A opet, uvijek sam bolje pisao rime i bolje radio kad sam bio ono, sređeniji, znaš. Lepo je ovo, znaš, ko što kaže Milić Vukašinović, nije rock'n'roll na bini, rock'n'roll je kad siđe s bine, znaš. Tako da, ono, lepo je to, ali te oštetite, znaš, ono. Mikri je bio u fazonu, brate, izvučeš jedan line koksa, to znači si obrisao jedan line u glavi, tekst. Pošto sam ja zaboravio tekstove, ono, imao sam momente da napišem oko veliki sloj oštampam i stavim dole na binu. Ne mogu se setim čovječe teksta, razumiješ, ne mogu ništa se setimo. Ne krenem nešto freestyliram, bez vedeno mi ljudi gledaju iz bine, znaš. Znaš, očekuju taj deo tek, znaš, nije to. Ali nezgodno je, gledam, ono kao repujemo, brate, da, ti kad pogledaš koliko mi teksta kažemo na koncertu, to, brate, neki od ovih pop pevača imaju, brate, na cele karijere imaju, brate, toliko, nemaju toliko reči u pesmama, razumiješ, ti kad repuješ ti imaš tono tu u svakoj pesmi, baš treba se zapamti, nije znaš, kao imaš 2 strofe, i refren, nego, znaš, baš ima dosta. Ali radit ćemo rap, brate, cepat ćemo rap, brate, bit ćemo tu, znaš. Mislim, ja znam, činjenica da se sve se menja, znaš, nikad ništa ne ostaje isto, znaš, da treba i mi da se menjamo. Ali nezgodno je, znaš, sad iz ovog ugla, znaš, sad da otići u nešto, sad, znaš šta, pazi, kao, sad već, kao, imaš godine, otac si, treba bi da postaviš neku poruku, razumeš, koja kao, mislim, bez obzira što ovo što govorimo je isto kao slika nečeg, kao da pričamo šta se desilo, kao, znaš, tačno, znaš, kako je taj period bio kad smo mi, i šta se dešava, znaš. Ali ne, znaš, nisam pametan, znaš, nisam da znam šta će biti, nego jednostavno, idem, go with the flow, znaš, kako se dešava, prilagođavam se, ali osjećam da treba da imamo neku odgovornost, znaš, jer gledaš ljudi, imaš mentola koji se vade na nas, znaš, kao, brate, vidi ovaj, brate, znaš, kao, zbog nas se drogiraju, kao, znaš, brate, nemaš ti me koristiš koji izgovor, brate, razumiješ, ja znam straight likove koji slušaju protiv BG i zabave se, znaš, zabavno im je. Znaš, jeste da smo mi malo, preterujemo, ali to je to, brate, to je to, znaš, gledaj, idi u bilo koje predgrađe, brate, u Beogradu i vidjet ćeš kakve situacije, izblej jedno večer, bilo gde, sa ekipom koja nema kintu da ode do grada, brate. To su sve te take priče. Znaš, ljudi imaju probleme ozbiljne, znaš, i rešavaju ih na načine na koje mogu, znaš, nemaju veze, nemaju kintu, znaš, imaju probleme, brate, ljudi piju, drogiraju se, znaš, prave sranje, to je činjenica, znaš, mislim, ja mogu da se pravim, brate, da sam lep i da, brate, svaki dan, skraćujem ove manekenke i da vozim Ferrarija, ali, brate, nije tako, znaš. Vjerojatno kad bi imao sve to ne bi ni repovao, sigurno ne bi. Vjerojatno bi skulirao, i, znaš, ne bi me niko vidio. Jebi ga, to što kaže moj čale, jebi ga, Amerikanci i ovi svi, i bilo koji narod, i u fazonu kao, udri ga, šutni ga, brate, kaže. Znaš, svi gledaju, brate, da rade, razumeš? A ja čekam da rešim nekako i da ne radim više ništa. Znaš, da zaradim neke ogromne pare i da više ništa ne radim, da se povučem negde. Najviše bi volao tako neka plaža, brate, negde. Da imam neku na obali, mora, studio, da pecam i da kuliram. I da gajim sam svoj kukuruz. Znaš, najviše volim kuvani kukuruz i pečenje. Ne, hvala, brate. You're welcome, man. PBG, Eufrat Kurajber. Ovako zvuči svako posle intervjua s nama. A, dobro.